Šta za mene znači prisustvo na ovom festivalu? U čast nekoga ko ti toliko znači, kao što meni znači Danilo, ujak moj. U trenutku znači sve, a i posle ovog trenutka. Predivan je osjećaj kada možeš da budeš neko ko ima tu moć da ugosti neke ljude kojima je Danilo verovatno bio važan iz bilo kog razloga. I možeš da budeš beskrajno radostan što imaš nekoga ko ti je tako blizak, a tako velik. Divno je biti ovde i